Evo nas ljudi na mostu. Znači nalazimo se trenutno na Korinskom kanalu, to jest kod Korinskog kanala. U pitanju je kanal koji je prokopan, znači između Peloponeza i samog kontinenta, naravno Evrope, gdje se nalazi Grčka i samim tim se izdvojio kao ostrvo, a bio je poluostrvo. Ono što je važno za ovaj kanal jeste da je on krenuo sa kopanjem, da kažemo, još za vreme tog Korinskog kralja u antičkoj Grčkoj, ali nije se nikad zapravo to kopanje tada odigralo, s obzirom da je taj kralj dobio proročanstvo u Delfima da ukoliko prokopa kanal da će se desiti nešto loše njegovom gradu, da će se valjda izdići voda, nivo mora i da će ga potopiti. A onda dolazi rimski vladar Nero, on je zapravo krenuo sa prokopavanjem i on je prokopao prvi grum ovog kanala. I to se kaže da je prokopao zlatnom lopatom. I ono što je važno jeste da je on prokopao nekih 100 metara kanala, ali nakon toga su izbili neki, da kažemo, nemiri u državi i on se morao vratiti za Rim i na tome je to ostalo sve do 19. veka kada je ceo kanal i prokopan. I on je, mislim, zvanično otvoren 1893. godine, što je nekoliko godina, da kažemo, i pre samih olimpijskih igara, onih obnovljenih olimpijskih igara, na čim smo stadionu gde se održavalo otvaranje bili juče. Ako niste pogledali taj video, ne zaboravite da ga pogledate jer je jako, jako lep. Videli smo Akropolj i svašta nešto u Atini. Tako da, eto, to je priča iza ovog Korinskog kanala. Ono što je važno jeste da je boja jako lepa, ali zaista je mali. Današnji brodovi, nažalost, ipak moraju da plove oko Peloponeza i ne mogu skratiti sebi put prolaskom kroz Korinski kanal, s obzirom da je kanal jako uzak i jako plitak i nepogodan za današnju veličinu broda. Mimo toga, mi sad vraćamo, idemo ka Mikeni, idemo na Peloponez, idemo ka Mikeni i to je to. Pa, uživajte u videu. Ljudi, nalazimo se na Mikeni, odnosno u gradu Mikena, koja je postojala između 1500 i 1100. godine pre nove ere. I ovdje veter jako, jako duva. Da li me čujete, ali u principu, samo jednu stvar da vam pokažem, ovo je Agamemnonova planina. Znači, kao što vidite, jedno ga nosi. I on je bukvalno leži, ovo je kosa i telo. Na taj način je kao priroda odlučila da upravo sahrani Agamemnona, pošto tadašnji njegov narod u Mikeni, to jest Mikenci, nisu imali tu priliku po legendi, pošto ga je priroda voljela i tako dalje. Na taj način je stvorena ta planina, tako da on zauvek tu stoji, posmatra svoju Mikenu i čuva je. Evo ovako ljudi, sa Mikenom smo završili, bilo je jako lepo. Sada se nalazimo u jednom mnogima najlepšem gradu u celoj Grčkoj. Pitanje je grad koji vodu Nafplion, nalazi se znači na Peloponezu, na obali mora. Sam grad je prelep, a o njegovom kulturnom i istorijskom značaju govori i činjenica da je jedno vreme trebao da bude prestonica same Grčke. Takođe, sam grad je planski izgrađen, tako da sve ulice koje su poprečne vode ka moru, a ostale su paralelne sa morom. Evo ovako, mi se vratili danas malo ranije sa naših obilazaka i kupio ja gyros. Sedimo na plaži, uživamo bukvalno, gledam more i jedem, poslije imamo večeru i čekam da dođe neko brat, rekao će da se dođe da se kupaju. Ja sam mislio da se kupam, ali nažalost neću, jer mi je suviše hladno za tako nešto, ali da, prijatno.
Evo samo mala digresija, znači gotovo su svi otišli iz mora, a more je bilo puno. Znači sve ovo je bilo jako puno i sad su svi otišli se tuširaju, večera počinje za pola sata. Evo ja sam sada još uvijek tu, znači imam još 2 sloja, imam još ovaj sloj i celu jaknu, jer mi je jako hladno iz nekog razloga, ali mi je jako trenutno prijatno. Talas je me izvukao talasa i da, baš mi je lepo zapravo. Znači, samo da sumiramo. Danas smo, znači, obišli Mikenu i Riznicu, mislim se zove Atriusa. Nakon toga smo otišli u taj mali grad ne mogu što da se setim imena, ne znam zašto, ali iz nekog razloga mi jako ide teško da upamtim to ime. Taj grad je jako lep, znači, podsjeća dosta na Veneciju i na sve te ulice u Italiji, s obzirom da je i bio pod venecijskom kontrolom već ranije, tako da je i dosta pod tim uticajem i tako izgrađen kao grad. Onda smo došli ovdje, imali smo slobodno vreme od nekih 5, pola 5 do uveče i još uvijek ga imamo. Sutra idemo opet, ja mislim na Peloponez, ali nisam baš siguran. Uglavnom idemo u Delfe. Nakon toga menjamo hotel, znači ovo je posljednje veče u ovom hotelu. Nakon toga menjamo hotel i idemo u drugi hotel koji se nalazi u blizini opet onih manastira Meteora u tom jednom gradiću i tu ćemo provesti našu posljednju večer na ovoj ekskurziji. I u subotu idemo u Solun da obiđemo groblje, znači gdje je najviše sahranjeno Srba koji su poginuli na Solunskom frontu i nakon toga idemo pravac za Srbiju. Eto ljudi, evo nas na Delfima, naše prve destinacije za danas. U pitanju je, znači, da kažemo, proročište, odnosno učilište. Znači, u pitanju je proročište da su zapravo dolazili upravo Grci i brojni ljudi koji su dolazili da im se čitaju upravo proročanstva, znači da im se predvidi sudbina i tako dalje. Proročanstva su uvijek čitala na način da uvijek budu nameštena. I to su, znači, upravo to su čitali sveštenici koji su bili jako dobro edukovani, znali su, znači, šta se dešava u svetu i na jedan jako, da kažemo, podmukao psihološki način su uspevali da izvuku informacije od ljudi na taj način da im protumače kroz neku dvosmislenu rečenicu ono što bi oni htjeli da čuju. I tako imamo više, znači, priča. Znači, za persijski ratove isto došao je, tako, car Persije. U Delfima mu je rečeno da ukoliko krene, jedno veliko carstvo će se upravo srušiti. I onda on misli da je u pitanju to drugo carstvo, dok zapravo nije njegovo carstvo uništeno, tako. A s obzirom da je njegovo carstvo je jako veliko, tek je onda shvatio da je proročanstvo govorilo da će se njegovo veliko carstvo uništiti. Ali to je to suština, jer ti onda ne možeš kriviti nikog drugog, ne možeš kriviti Boga Apolone, jer si onda ti u krivu što nisi dobro razumao šta se dešava. To je ukratko rečena pričica. A mi se još ovim penjama, ne znam gdje idemo, ali ako je Srba, uživajte u scenu ovog proročišta. Samo proročište se sastojalo od ženskih i muških sveštenika. Znači, muški sveštenici su prenosili poruke koje bi ženski sveštenici dobijali od Boga Apolona. Odnosno, znači, dođe ta osoba koja treba biti pročitano, znači, to proročanstvo. Onda, taj ženski sveštenik krene bukvalno da miriše određene gasove, znači metan, etan i etilen, i bukvalno se dođe do neke vrste kao droga, znači drogiranja, i onda krene tako da bukvalno priča neke totalno nepovezane reči i slično. I onda sveštenik na osnovu svih informacija koje je već dobio prethodno, znači na podmukao način, raspitivanjem i tako dalje, o tom čoveku kroz priču ili tako dalje, on će, znači, navodno prenijeti upravo poruku od tog ženskog sveštenika ka toj osobi koji treba biti pročitano proročanstvo. To je bila jedna, znači, jako velika psihološka prevara kako je to funkcionisalo. A inače, kako bi taj sveštenik dobio informacije o tom čoveku kome treba da napravi to proročanstvo, pa recimo, znači, dođe on tu u hram, ne hram, nego taj prostor, onda, znači, popije jednu čašovinu, pa drugu čašovinu, pa krenu da razgovaraju, pa recimo mu kaže, ne znam, neku rečenicu, a onda on to ne pogodi, da tako ne zakoluta očima, i onda da tako on zna da nije ubao da tako u centar, i onda krene iz početka na drugu temu. I bukvalno na taj način bi oni ispitivali teren, saznavali samo uči tu osobu i kasnije bi samo na jedan podmukao način sastavili određenu, znači, dvosmislenu rečenicu koja, kako će biti protumačena, zavisi samo od osobe kako ona protumači, ali na taj način su oni sebe opravdavali.